kao kurac glupa. Sad kaže, nije rekla, Indijano, rekla. Ja sam rekao, stani ja, to je moje mišljenje. Ne znači da sam u pravu. Svaki put skočiš, prva me uvrediš. Prva kreneš da se deraš. Ne daš mi da iznesem mišljenje, to je različito od tvoga. To je moje mišljenje. Jer je neprirodno, Suzana. Sad je tu, na primjer, u realitiju, na primjer, tvoja čerka. I tebi neka osoba kaže sve najgore. Tvoja čerka postaje najbolja drugarica s tobom. Kaže sve najgore. Tebi kaže, na primjer, ta osoba kaže, ti si podvodila svoju čerku. I tvoja čerka se druži s tom osobom koja je to rekla. Jel to tebi logično? Onda kažeš da je ova loša, da je isprovocirala to mi za da je ovo, da je govno. Svašta za nju govorila. Sad odjednom ti kao, to je sve. Ako je neko proračunat i neko se bavira, to je Stanija. Ona je Aleksandra, ona je opsednuta lunom, Stanija, pa što ti ja kažem. Veruj ti meni da je ona opsednuta s lunom. Ta je opsednuta realitim, Stanija Dobrojević. Ta sve to smišljeno radi. Ona to i ne krije. Sve to smišljeno radi. Ona to i ne krije. Na to pa što meni onda priča, ja prespavam realiti i svađam se s tobom. Ništa drugo ni ne radim. Prevarant. Poskaš to psujem. Šta drugo? A ružno. A ružno? Ne moš tako da me naziva Indijancem. Polupitašto, kao nema ta polupismena šabanka. Polupismena idiotkinja koja je prostala tako što slikala guzicu. I tako postala popularna. Slikala guzicu s jeftinim telefonom i postala poznata. Nisi na intelektualni nivo postala poznata, nek tako što s guzicu slikala. Pička ti, mater. Pička, mate. Nit ljubav valja kao majka, nit valja ova kao čerka. Koja čerka može mami da kaže kurvo, narkomanko? Ili majka da kaže čerki, rodila sam zlo? Što Toma je najbolje rekao, ovakav cirkus, ovakvu lakrdiju nisam vidio u životu. Da mama i čerka javno na televiziji izgovaraju jedna drugu takva imena. Na šta to liči? Nebitno ko je u pravu, jedna mora da uću. Ali verovatno se ne pravdam ljubu. Verovatno je ženi pregulo ljubav. Ovdje ušla je ova ljubu, pljuvala 3 mjeseca. Loša majka, moja mama, ovo, moj tata, ovo. I mama i tata su ušli u reality, jer ti pričala su ti mama i tata, uništili život. Onda je prošla, daj da vidimo te monstrume, da dođu da demantuju. Evo s tatom su najdobra, izgleda ono super. Izgledi s mamom, nema nikakve problema. Ti si, devojčice, kriva što su ti mama i tata tu. Kao ne prije, pominjimo drugi reality. U drugom reality si bila s mamom najbolja drugarica. A tata nije valjao. Koga lažeš ti, mama, više? Koga lažeš? Evo, dočekala si priliku, prevario te dečko koji te nije ni voleo, već veza se raspadala, ostala si ti jadna žrtva. Kao da je izbacio, kao da je on biološki otac deteta. Pa je izbacio, ne, trebala je da dođe, viš da je našao novu devojku, zaljubio se. Sada trebala je da dočekaš ga tamo, evo, dobrodošli. Čemu se radi? Ćuti, igraj tu tvoju ulogicu žrtve, sa Davidom, eto, u pravu si, dočekala si, mani me ovog, pičko mate. Mani me ovog, da ja ne znam ko je Sandra Subotić, ko da nisam gledao ovdje šta je radila, sve je pričala. I od ranije. I ona i on, ljudi koji su u stanju, da za 3000 eura zbog realitija, falsifikuju trudnoću i optuže drugog, koji ima i tekako veze s njegovom porodicom, za pobačaj, to, ja bi to narobio 10 godina. Narobio 10 godina. I televiziju koja je to dozvolila i njih. Narobiju svi pičkavo. Narod gleda, kida se, nervira se, ovo ono, pizde, a vi pravite taka sranja, smicalice. Pička ti materina. Ti si fina, tu uništili ti život. Nisam znala ni sa 16 godina. Pa se smuvala s maminim dečkom koji ima 4 dece. Kao nije znala. Kaže, Ani, znala si da ima dede. I ti si znala da je ovaj oženjen. Kruđerica, to tko kupinovo. Mislim, niko kupinovo, ali se svi znaju. To nije čovjek sa ulice, to je mamin drug, jer šta god da je već bio i tati. Pa na kraju poslije, tu izgleda Čabarka, pa taj žrtva Subotića. Nisu oni žrtve Čabarka, pa Čabarka, pa je žrtva Subotića izgleda. Ajde, bre. Foliranti sam, ne tu i vlati svi su oni, jaj, muka mi, sere mi se od njih. Sere mi se. Ja bi se pokrio pušima i čutao, bre. Ej. Mama, tata i ona u realitu, ne znam s koje kome šta gore izgovaro. Na televiziji sunce ti već gledaju, familija, rođaci, to krste se.
poškakuš na ulicu sutra kad vidiš komšiju. Jebote lebac da te jebo lebac. Mi se napušavamo ovi tu, ne znamo se, nećemo ti sresti, jebem ti mate, pjuši kurec. Ovo mama i čerka se napušavaju. Muž i žena bivši, pred detet, ma idi bre. I sve to vreme kao se vodi briga o tom detetu za koje ni ne znamo te čuma ga, da li bebi si trka, ništa se ne zna. I kao jao, David je krivo. Dobro je pobegao dečko od ludaka. Dobro se sklonio bre odatle iz te bolesne priče. Tu će se usrećiti, kogod uđe u tu familiju, usrećit će se u pičku materiju. Napravili imaginarijum od 18 miliona eura da bi Subotići ljubotine njihove pričali. Jebem te živote, prodavali na maglu. Ne znaš ko laže ti, ne možeš da utvrdiš ko laže, da laže Ljuba, da laže Sada, da laže Karađorđe, da laže David. Ti ne možeš da utvrdiš istinu. Pa sisaj, kurac! Stoliću, vidimo se nekad u životu! David je. Oni ne znaju, oni nemaju pojma čemu se radi ovdje. Dete ne bi ušao ovde da ga brukam. A kad mi to kažu za Rijansku, ne smije, čutim, prespavao sam, ajde pro komentar da kažu. Kažu ono šta mislim. Ne, odmah skočila kao obe, ova s ove strane, ova s ove strane. Jebe mi vam. Ti ode. Svaki put je prva krenula. Da sam podnijem. Da ja imam kvaran mozak, jel tako? Ne, ti si kvarna, pičke ti mate. I tu sam se usrećio, pičku mate. Znaš, postoji naš, čas uhvatim jednu drugu laž, postoji teorija da je ova prsla. Ova sere, po njoj ju do ovu žarku dosta previše. Ja sam ti mama, ne da tluša više, ne da trpim više, da sam ti ja uništila život. Devojka je sklona delikvenciji od malih nogu i to je to. Ne može to, to je taj patološki lažov, da ne da prizna ništa. Ništa da prizna. Žena koja ne prizna ništa, ne da kaže kriva sam. Kao i većina. Boli ili me, znači što svi dve duže, što me boli kurac i zaslužuju jedan drugu. Ali je neprirodno. Neprirodno da te stanija bliža od mame, da ne možeš s mamom da izgladiš konflikt. I ljuba da ne može da stane, da kada čuti. Ja sam rekao ljubi, čuti. Šta god da ti kaže, čuti, to je tvoje dete, kako je, tako je. Ja mislim da nema gore u kući od nje. Ali je tvoje dete, ti ljubu treba da čutiš, ko što Karađorđe čuti. Čuti, pogri s ušima, to je tvoje dete, ne brukaj se. Ako se ona bruka, ne brukaj se ti. Kažeš, ne služi da ću. Čuti jebote život. Čuti jebote. Jer ti njoj, ona tebi, pičke materine. To nisu male optužbe da kažeš da stela da je podvodiš. Da kažeš mami tako nešto, da mama da kaže tebi da... To su te strašne. To nisam ja rekao, ja čuo pa rekao ili izmislio da te povredim. U realitiju, jel tako? To je mama rekla čerki, čerka mami. Pazi, to nisu male stvari. Znači, jedna od njih dve laže. Da. Ili lažu obe. Znači, to su strašne stvari. To nismo Suzana, znaš, osvađali se ja i Toma, marš pičke ti matere, on meni, marš meni, nećemo se sresti u životu više. Razumeš? Nego mama čerki da kaže tako i čerka da kaže mami. I da se ne zaustavi ni jedna. To je strašno. To je strašno slušati, biti tu. Toma je večeras najbolji rekao, to je sramota. To je strašno, strašno za slušati, da ne možeš da poveruješ. I onda je ovaj kao, ja ći, marš u pičku materi. I mene mrzite vi ovo, no idu u pičku materi, što te mrzite. Mrzim nikog, nek mi je odvratno to, odvratno.
ne treba, stvarno, ne treba ništa da komentariš. Opet? Pa ne volim, a kad god ustanem, krenem normalno da pričam, da iznosim svoje izlaganje i onda odmah da neko skoči, priča, deres. Šta te brige, jel ja izmilažem, jel pogrešno mislim, imam pogrešnu percepciju događa svega. Pa pusti me da budem u zabludi. Eto, sudit će me ljudi, pusti mene da kažem šta imam, pa ti posle repliciraj koliko hoćeš. Ulazi sa mnom u razvoj, ne nazivaj me, ja se ne govori meni da se ja bavim reality, da se ja bavim onim. Nemoj meni pričati, ne možu ja ti biti konkurencija ni u čemu, ženo Božija. Oni u reality ostaju dokle traje reality. Ja u reality ostajem uvijek dokle ja mislim da treba da ostane. Slobodan čovjek. Ne može mene novac da zadrži ni jedan. Kad meni dune. Meni kad dune u glavi da je moja čast, eto dokazao sam prošle godine 9 mjeseci, izašao sam 20 dana pred kraj. Nek sam ispao najgluplji čovjek na svetu, a sam se ja ta 3 dana dok nisam shvatio da sam ispao budala osjećao jako ponosno na sebe i bolio me kurec. Nek sam se posle pokavio, nisam se pokavio, bolio me dupe, to sam ja. Razumeš što ću ti kažem? U jednom trenutku ti dođe situacija kad pomisliš da je novac motiv da ja s ovima tu budem, da ja izlazim tu nešto, da me neko nešto progleda, da stojim pored stanije jebene i pored ove, da sam ja sebi dozvolio da se s takvima, ne takmičim bilo čemu, da sam na istom mjestu s njima gde treba neko da odlučuje između mene i njih. Da meni se želudac prevrće, stidim se samog sebe što sam došao u situaciju da se u bilo čemu, da je to pljuvanje u dalj. Da se takmičim sa Sandrom Subotić i ovom Stanijom i sličnima. Pa daj bre jebote život. Daj bre. Ja da hoću, ja mogu svakog ovdje dovesti do ludila da me skalpelom iseku svak dan. Da ti skvalifikujem pola kuće. Da sedem pored tebe, da ti mozak izbušim, da me ubiješ. Da hoću, ne bavim se time. Ne bavim se tim stvarima. Mogu svakog psihički da uništim da hoću, ali se ne bavim time. Iznosim svoje mišljenje, ne daju mi da iznesem. Deru se, jedu govna, prde se, prde. Klošao. I ova kao ponere, se s ti mešaš, pička ti ima drogo, o Marijana. Pa kao, što se s ti mešaš? Kao ona kao se brani stani u drugarice, u pičku, mater. Što ti intelektualni govori, dok se mi ono, imaš dedu, ne, ujebem ti mamu i tatu. Pička, mater, pravi mi ćeš ne psovati, samo treba psovati. Ne budem najgori, samo i treba psovati. Čim nešto tako, prvo kreneš fino. Ne, ne razumeš fino, jebem li ti mamu? Jebem li ti svet po spisku da ti jebem? Ako nećeš lepo, kako druga? Evo, ako lepo s nekim. I taj neće lepo da... I uzvrati ti, pa ti ubaci to, indijanac, ti si ovo... Kreneš te, ovo tu žaći, čekaj. Mani ti mene. Sad je stiglo pismo da komentarišemo ovo. Nije stiglo pismo da komentarišemo što je Miki ovo i ovo. To kad bude, ja da saslušam. Sad čekam, negde repliciram, negde ne. Znači, sačekam, saslušam. Sad je stiglo pismo da prokomentarišemo šta mislim o slučaju Stanija Ljuba. Moje mišljenje je ovo. Šta je problem? Možda kažeš to nije tako i da sedneš dole. A ne da ti meni, ti si ovo, ti ono. Nisam ja, doći ja na tapet. Kad dođem ti ustani pa reci ti ja mislim da ti to, to i to. Sad je došlo pismo da ja kažem šta mislim o ovome, jel tako? Pa jebem u matu. Ja izađem. Dokažem 100 puta da mene ne zanima to. Evo. Ne treba mi honorar, hoću tužbu. Ja nisam govno kao oni koji bi pustili da ih jebu zbog para. Zbog reality, ja zbog ne znam čega. Najsrećniji sam kad sam bez novaca. Kunem ti se u životu. Najsrećniji sam. Veruj ti, Suzana, mene. Najsrećniji sam kad imam to
za osnovne potrebe sebi, to živim skroman, jedan život normalan. Čim imam puno para, odmah to ne znam šta ću kuću. Zato sam sad prvi put i krenuo da sređujem tamo nešto. Ne treba da ne znam. Umorio sam se od tog života. Sve. Sad sve što zaradim, sve grugo tamo. Kupujem njive, kuće, pičke, materine i to. Sve na sestrića. Koške žene, ti glasovi me nerviraju. Priča o nekim intelektualnim nivoima, ona ne zna da komunicira. Ja moram da se derem, da galamim, jer ona, ja ga ne zna da priča normalno. Sad mi pričamo normalno, ovo. Ja. I sad jednom ti kreneš da vrištiš, moram i ja krenem da vrištim. Da se dere, urlaš, moram i ja da urlam. Mogu ja da pričam glasićem, dok se ona dere preko mene. Ona i ja i bilo ko. Ja ne mogu da, ja možda zamisliš da napun s nekim tako komuniciraš. Ne. Jel ovde, to je filozofija. Što glasnije pričaš, misliš da si u pravu. Jo, to mi je strašno. Izgubim glas, to mi je strašno. Samo, da si ti prema... Normalno, da izlažem. I onda si iznervira kad me neko pravi budalom. Kad me neko pravi budalom. Svaki put ti neko uskoči, to je nevjerojatno. Pa zato što i boliš ti šta pričam. Znam ja šta je. Nebitno je za ovaj slučaj, nego uopšteno je od početka, svaki put kad ti kreneš da pričaš, uskoči neko i nastane haos. Mogu da saslušaju. To je nevjerovatno. Ne žele. Izgubi sve živce u ovom realitiju, jebem ti sunce. Nije umoran, sam mnogo, ti si umoran uši. Jedan ti se samo lepio. Umoran si ti. Jesi, veruj mi. Sad se stvarno sam ozbiljno, baš si umoran. Ne, možda, ja bi se... Niko pucaš, ti ovako nisi... Ja bi se zajebao sa nekim sprnjem. Ne, nemaš se kim. Napravili sprnju s ovom, ova plakala cijel dan, optužile me da se igram sa ne znam čim, kao da sam prst u oko stavio u pičku, u materinu. Ne možeš foru napraviti u zemlji. Ne znam, vic da je... Nije me nasmeo niko. Vic mi nije niko ispričao za 7 mjeseci. Niki, tvoji koji su ušli stari, oni su isto umorni. I Bane, i Bora, i Mator, oni su isto umorni. Ne možeš ni sa njima da, da vidiš da ne ide, da krenete, pa stanete, pa slomite. A ovo sve ostalo, kut koji mi ni moji. Nemaš da s kim zemati ljudi, opterećeni realitijem. One škode tamo što stoje, verovatno svaki dan i gledaju i te ih ubije. A kad bi Željko istero još 5 škoda, što to vole. Da. Da, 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 istera sve. Istera i Željko, pet škoda, istera i sve istera. A sve napolje. Sve napolje. Sve, sve, sve istera napolje. Sve škode napolje. Okay. E, onda ne znaju koja je koja, razumeš, koja je koja mesta. Ne, nema nagrada. A da, ne. Da, samo i prva. Prva nagrada i upičku mater. Da, samo prva nagrada. E, to je najbolje. Samo prva nagrada, kao što je bilo nekad. Ćao vi, ostavi. Pička vam, materina i vama i... Da se zajebamo malo, družimo, zezamo, nešto. Ne može. Svaki dan svađe, bre, s tim. Ne može. Brzi, drži, bi više niko. Ništa drugo nema, ne znaju. Jedino ovo kad smo bili Indijanci, bilo zanimljivo. Sprdali se, zajebancija bila. Kako da vam da tako neki zadatak da... Sujetni, nenormalni. Postoji čovjek koji je ispravan u svakoj situaciji. Pogrešio 100 puta, ne mogu da zaspijem celu noć, kajem se, nije mi dobro zbog neke stvari koje sam uradio. Razumeš? Grize te savjest, ovo, ono, nešto. Greši, čovjek kvarljiva roba, greši. Sad ovo kad si svaki dan tukom, grešim. Zlato, a ove dve, one nikad ne greši. Stanije i Sandzum, one nikad ne greši, one su uvek u pravu, nikad ga čekaj, pička mu matera, ne postoji bezgrešni ljudi. Onda sve ite u svetice, zamonašite se, neko se proglase za svece, pička vam materija. Ona priča o intelektualnim nivoima, idi u pičku materiju. Žena ne zna da se najede, a ne u intelektualnim nivoima. Došto je bilo u Americi tamo, jaka stvar. Bila tamo išla, Las Vegas ugurala. Thank you.
aparata do aparata. Dobro, čuti. Kaže, ti si mnogo kvaran što tako misliš. Znači, ti si takav. Kaže, ti si mnogo, kaže, kvaran što ti... I ona okreće priču onda. O čemu se ovde radi? A mislim da se tvoja čerka udruži sa nekim u realitiju ko tebi sve najgore govori protiv tebe. Je to logično? Ne. Pa naravno da je nelogično. A ko može da kaže logično? Nađi mi normalnog čoveka, mislim normalnog, pa normalnog. Ko to može da kaže? Normalno da je nelogično. Ako mama ne valja, mora da učuti čerka, da se ne bruka. Ako čerka ne valja, mora da učuti mama. E, ako ne mogu da učuti ni jedna druga, ne valja ni jedna ni druga. Jer jedna mora da učuti. Jedna mora biti svesna, to mi je majka, to mi je čerka, jedna mora učutiti da ne bi dolazilo do toga. I to je ne mogu da učute, znači jedna i druga nisu dobre. To je poenta cele priče. Jedna mora imati savez da ne smije da priča protiv čerka i protiv mame na televiziji. Da bi sebe, ja da bi sebe opravdao da treba da poserem majku ili čerku. Ne znam šta bi mi gore bilo u situaciji da moram da... ružno govorim o majici da bi sebe opravdao, ili da ružno govorim o detetu svom da bi sebe opravdao. Jel me razumeš? Razumem. Ne zna se koja je gora situacija, da li Sandrina, da li Ljubina. Nema opravdanja. E tu zato Ljuba je ipak majka. Treba ti da staneš. A njoj na čast, ako ona i dalje krene o tebi da priča loše. Znaš, to su neke stvari koje su... Znaš, možemo da svađamo, jebemo majke, ne znam, tu odvratni smo, generalno, sebe tu isto uboram, ne mogu da skontrolišem i ovo, ali ovo je prevršilo svakome, ovo je mučno za slušati i za gledati, mučno, monstruozno. Tu ne možeš da se stane ni na jednu stranu. Ja ne stajem tu ni na Ljubinu, ni na Sandrinu stranu. Tu ne možeš da staneš ni na čiju stranu, jer ne prestaju. Ne prestaju. Čak je nebitno koja govori istinu. Jer je tu toliko optužbi da je nemoguće... Da, i to ozbiljno, da je nemoguće da sam jedna govori istinu. Znači, obe tu su. Psovka ti je ovde najmanji problem. Kad pogledaš postupke nekih ljudi, ja... Ja nisam kapirala dok se nisam uključila da skapiram da pratim. Zato čutim i pratim u pravu si ti psovka je najmanji problem. Ja volim da se zajebam, volim da podjebam ljude, da se šalim. Znam da budem grub u šalama, da se sprdam, da vređam, da ponižavam. Nisam podmukao i tog kojeg zajebam, kad vidim da ide na bolje, ja ga podržim. Evo prvog čolaka, podržavam sada, jer dođe dečko sebi. Kad pravi majmuna od sebe, naravno ću ga vreći, tupane, glupane, majmune, vi šta radiš u života. Ja sebe ne mogu da ispravim, sebe ne mogu da dovedem u red, ali drugima mogu da ukažem. Upravo zato što znam da sebe ne mogu. I ne izloše namere. To je Sandri sam dao 100 puta. Dok je bila s Davidom, to je rekao sam, nemojte se svađati, Sandra. Pusti se, tu kad su bili sluge, ovaj Davi, pusti ga u pičku, mačer, nek se... Nemo da ga gušiš, nemo da ga daviš, sve si tako pričao. Pusti ga malo da se druži sa momcima, sve si to pričao. Pa ja sam tu sedao sa tobom i sa njima kad se pričao. Mante reality, mante glupost. Ti sa njima govorio, poješće vas reality. Pa i pojao. Bože moj, Bože, čime se ja bavim, šta sam ja dozvolio sebi, da se ja bavim Subotićima, Stanijom Dobrojević i ostalima, jebem te život.
šta se meni život pretvorio? U šta se moj Žižek, u šta se meni život pretvorio? Još dve nedelje, to je gotovo. Ali možeš ti da malo koriguš sebe, da ne pucaš više tako. Izađi, idi, šetaj, puši, beži. Mogu. Kad se završi to. Pa mogu ja sebe korigujem. Ajde, reko, normalno da prokomentarišem, ne možeš. Ne možeš jebi ga normalno prokomentarizati. Prvo moja drugarica Ana koja ustane i posere se po svom izvinjenju, koja ustane i kaže da niste videli titl, ne bi ni znali, niste čulo, pa ja to nisam mislio. Čekaj, zašto se onda izvinila? Pa čula da jesi, rekla, Bog te Boži, si retardirana jebote, si retardirana. Sedi tu i pokri se ušima zbog tog što si izgovorila. Pičke ti materna glupava. No ja je gotivi, meni je... Znaš, ona dobro ovako razumije. To da li se ona bavi ovim, to ne zanima. Ali kroz ovo vidim da je glupa. Ja ne vjerujem da ona to vidi. Jako je ružno, tu nema opravdanja što je to uradila. Ti kažeš, nisam ja na to mislila. Na šta si mislila? Na koga da nisam mislila na Mungosa? Aj, mani me. Totalna bolest, ne možeš povatati niko. Možeš opraviti da kako je. Evo, ovi se smugoli. Ti si ostala bez dečka, hvala Bogu, kažem da si sretna. Čemu sad tolika retrospektiva u Sidnoj dalje? Kako si ti ona njega muvala, kako je... Jeste, sve to tačno. Šta s tim sad, šta? To se ja pitam. Oto ljudi zajedno smuvali se na taj način kakav je. Evo, ti si jadna ispala tu žrtvu. Šta sad treba da uradimo? Priznali sve, šta? Idemo, šta ćemo? Šta ćemo dalje? Šta? Šta dalje, stvarno? Pa šta treba da se dokaže tu? Jel ovaj usto rekao da sam lagao, ja loš sam ispuda, sve to. Šta dalje, šta? Evo ti žrtva i to je tako, definitivno. Dobro. I to, šta sad hoćeš? Da svaki dan pričamo, ti si meni rekao ovo, ti si meni obećao ovo. On kaže, ne znam, nije, ti si ja na njega muvala, ti si njemu... Da. Da, desilo. Da. To je nebitno jer se već desilo to. Znači, oni su već u vezi. Ti si već ostavljena. Da. Znači, već se desilo. Sve znamo šta se desilo. Šta tebi sad melja, na koji način su... Šta je poenta priče? Ne znam šta je poenta. Šta je poenta priče? Ne želiš da se vratiš njemu. Da. Ne želiš da se boriš za njega. Rekla si da si srećna, da ti se promenio život. Šta je poenta? Pa šta je poenta priče, ja se pitam. Pa poenta je da se to stalno podsjeća koliko je on ispao loš prema njoj, da bude ona još veća žrtvica. Jadna samohrana majka ostavio i izbacio je na ulicu dečko sa detetom. To je poenta. To je poenta. Prvo ovog žalili svi, sad ovu žale svi. Ništa mi nije jasno. Ni meni. Jeste lagu zbog nje. Do posljednjeg dana je branio skako tu za nju. Da je ostala tu, ne bi, ali bi raskinuli napad. Da. Da, nije teo da raskine ovde. Bilo mu glupo. Kad je došla tu da ga zove, da viče, da vrišti. Čovjek u pursov, puku firme, nema više vrlo. A u pičku mater. Sve drugo, veza nije valjala. Pa ni prvi, ni poslednji. Da, ne kažem da je lepo, to što je normalno, niko to... Ne kažem da je lepo, ali jebi ga, desilo se. Ljudi, šta je to, bre? Ni prvi, ni poslednji, bre. Ružno jeste li, dobro, eto, tu si, šta si. Da nije Ana, bilo bi neka druga. Bolesna priča, skoro. Hvala Bogu da su tu, pa mi ispadnemo blagi još. Znam, ali stvarno što ti... Ja isto, ne znaš koliko puta mi dođe, nego neću da ustavim pitanje, šta je sad poenta, šta sad hoćete više, šta treba da desiš ovdje? Ne znam, još 76 dana ludila.
su da danas? Koliko je sad sati? 15. Popijemo, popušimo. S kim možeš mi buku? Noću na utra sam što sam se smorila. Od priče, mene ovo toliko ubije me. Isto. Rećeš? Pa ajmo. Ubije me, ubije. I mene isto. Majke mi. Još 4:10. Bože, 5:10. Da. Dalje, realno. Da, verovatno da pričaju. Šta ti? Dođe vamo. Dođe vamo, ti kaže. Sad sedi. Znaš što sam kod tebe skontala? Slušaj na vapu, ja ti kažem što. Najslađe na svetu, kijaš i plačeš. Ostavi pištolj, ubit ću te. Kunim ti se ako budeš s tim kancao. Miki, slomit ću ti pištolj. Ne igri se s vatrenim oružjem. Znači, toliko me nerviraš tim pištoljem da je to strašno. Moram. Ma ladno mi nešto. Čekaj, skidemo. Cepat ću ga u srku. Našao sam čarapice svoje. Eto, dobro. Ne, što si mi ti uzeo? Juh, pa gde su? Odkud ja? Evo, ne. Svi vidi pre gde su čarapice. Evo su. Bravo ti ga. A evo tebi. Izvinjam se, hoćeš? Pa ne treba bi, sad će meni male. A što si mi dire, evo su, pa male su ti normalno, vidi. Pa gde ćeš ti ovo da uđeš? Pa da. A vraćaš na mesto pa mi se sviđa. Jo, veraš da jedva čekam da me stavim. Jaknu. Jaknu. Šta bi? Ne. Ne. Bravo! Kažem. To sam tada ti kažem. Što ti ti jakne? Da je okači. Pa beži bre, sedi tu ja. Ti si i okačio inače. Ti si okačio jaknu. Da. Tamo gde si bio. Da sad... Ali... Ne, razumeš. Sada kad smo imali ova suđenja, ti si... Po što? Pa reći, kako? Pa što sam ja radio? Pa ne pričao? Naš ti priču na perku? Pa što sam pričao? Sad što si komentarisao, nisi ponio to uopšte. Nije, sad sam iskino. A bili ispod adresa? Da, otvori vrat. Ne znam ko je meni rekao. Moje nemoguće, bre, ispod moje. Nije. Drama queen. Šta? Drama queen. Nisam ja drama queen. Kada sam ja? Ija, ja se klala s tobom, a ne dramila. Malo pete. Ja to ne znam. Ja kad se svađam, svađam se zašto se svađam, a ne zato što sam... Ne znam šta.
vlažnu? Neću. Ja moram vlažnu da brišem nos. Ništa šta da ti kažem. Čuti srmota je. Tako tame. Uvio sam trim kečera od Sanje i Matore da platim feniranje 400 dinara. Dakle, ne zamrži. Da hvatam snove. A to sam danas tako lepo i zaspao. Ne zezaš? Da, hoću i kući da ponesem. Dream catcher. Sutra da pusti ujutru lepu muziku. A zavisi to. A znam. Ne pusti svaki put. A znam, evo da danas da reda su puštali. Mogli bi opet. Ne verujem. Čuti, ne verujem ni ja, se nadam. Kad sutra krene ujutru, ti lutaš, bebo, jost, ne daj Bože. Spaš se s tim? Nije nego našto godno. Rečeni fanovima. Nenormalni. Oni žive živote kako im fanovi odrede. Su debili, bre. Razumeš? I know. Debili. Ovima... Ostavi to, ti čuješ te ja pričam? Ne, šta mogu da radi šta hoću. Miki, to je debilni odgovor, nemoj da mi učinu. Dobro, sad se smeta moj pištol. Zato mi krca sa njim, nervira me. Ovo je što ste radi kada. Rekla sam ti nešto. Ajde, ovo šta? Sad to može biti nešto, nego da ćeš. To
to može biti stimaš. Znam na ona, ja i nju, ali šta sad? Kako ona, to sam vezi, mi rekla! Kako se to vezima s ovom priče? Zato što, ne, ja izlazim iz te priče. Zato što sam ti to i rekla, to sam htjela ti kažem. Pa dobro, eto, ja te sad da kažem nešto drugo. Sad si jako bezobrazan. Pa nisam, ne znam, znaš da na to ne mogu da odgovorim naglas, jebote. Kako sad da to uradim? Ima fanovi kad kažu nemoj da združiš s ovim, oni se ne druže. Razumeš? Ove fanove šalju ih na more, renoviraju im kuće. Fanovi pošalju pismo, beži od ovog, oni pobegnu. Kako je to čovjek kojim fanovi upravljaju životom? Ja za rođendan ne pozdravio niko, pa me baš briga. Kroz redove ja sam video šta mi se govori i to, pa ja opet nisam, opet sam s tobom. Znači, ja poštujem ljude i njihove mišljenje. Možda si slažem s nekim mišljenjima, ali ja opet odlučujem samo svoje. Ja sam u životu isto to kad si imao devojku, možda se... Razumeš? Da. Ja sam odlučujem o svoj životu, ja poštujem što me ljudi podržavaju i sve to. Neki ispadnem glupi i sve to. Ali ti oni ne vode život. Ne, ja sam vodim svoj život. Srljam u greške, kada ja ne vidim da ti nisi za mene. Pa opet nisam odustao od tebe. Šta ću kad te volim tako, a vidim da me maltretiraš, muziš. Ja nisam za tebe, pa da ste za me. ja sam za svaku ženu. Ja sam za poželeti. Kuvam. Perem, peglam. To ne. Kuvam dobro. Dalje? Pažljiv, nežan, romantičan. Ja ne znam ništa toga, osim što kuvaš. Razumeš? To je diskutabilno. Otkad? Kako možeš tako da pričaš? Možda idemo. Ako je. Ej. Desetka je za... Dobro sam. Ne. Samo tako. Je li tako, reci mi? Dobro. Je li tako? Sad čekaj da te pitam. I bolje. Wow! Lažeš. Zezam se, budalo, jedna. Dobro, ej, slušaj, da te pitam, je li tako ili kako, ili je... Ne, bit će gore. Ne. Ne da pričamo. Pa ne, ni ne znaš što, počeo sam 16. stvari. Dalje? Nema dalje, znači ja sam čovjek za poželjeti. Jel da? Za poželjeti. Ako je osoba normalna, ako nije... Ali zato nema normalne za tebe. Pa... Nema. Možda ima. Pa gdje je? Pa vidjet ću, sad kad završi reality, vidjet ću kakva je ponuda. Hajde više, majke ti. Hajde. Ja ti susreću želim, ja te crca želim, to su tvoje reči. Evo, hajde da vidim. Isekla bi me skalpelom, ajde laži. Šta kažeš? Ja tebe? Ne, ja bi bila najsrećnija da ti to sve nađeš. Prvo rekla si da si jako ljubomorna, sinoć. Kakve to veze ima sa to što ti odlučiš? Ja ću podržati to. Da. Ti bi me upila. Ja bi volao da vidim to i da ti dođeš da kažeš Suzana, ovo je žena mog života. Ovo je žena mog života. Evo, ja bi najsrećnija bila na svijetu. Žena koja me razume, koja me voli, koja me mazi, koja me pazi, koja je najdivnije biće na svijetu. Ali ti nisi rekla da me ti razumeš. Ne, ja sam najgora. To si ti rekao. Pa ništa najgora, mislim najbolja. Hoću da ti nešto drugo kažem. Ja iako nađem takvu devojku, posle to ako se... Ti se meni javiti? Ako mi propadim, naravno da neću. A zašto? Šta ima da ti se javim? A zašto? Kako propadim? Propao već s mozgom. Ako propadnemo to... Da, pa ne treba to da bude, pa šta će tebi to? Sali! Beži! Kad te dosad nisam ostavio posle svega, kakva si bila. Ti mi dostaš, šta kakva sam bila? Ti ušte ne znaš ja kakva sam bila, mi ti mi da pričaš. Ovdje. Šta ti meni ceniš? Ovdje gde sam, si bezobrazan. Vidjet ćemo napolju. E to možeš da mi kažeš. E tamo možeš da mi kažeš. Ovdje možeš da, ne smiješ da pisneš. Vidjet ćemo napolju. E vidjet ćeš ti. Vidjet ćeš. Jedva čekam. Put za kupinu. Za...
da spavim. Neću. Idem da spavim, ću prije da pitam. Čekaj, nije svetlo u gore. A ne treba da gasi, stavit ću preko glave teške. Dobro, idi, ajte, vidimo se, čao. Šta je sad ovo? Pa praznam. Kako praznam? Pa ima, postalo mi to danas. A gdje su ukazivani? Pa možda sto tvoje. Šta kao idem spavim? Vidimo se, ajte, laku noć. Ako noć. Ajde, bre, tako si. Ja sam tebi rekla pre par dana, ja i dalje se vraćam na to da si ti, ja, ti si. Ja se zvijem. Pa dobro, rekla ideš laku noć, ja tako sam laku noć, šta sad sediš? Davno, nekada je tako, kad duga se sveti, kad lepo spavamo, ako neko dođe, pa te se velike. Šta je tako neko dođe? Šta? Koliko je puta taj neki došao pa ga ogledalo, ja bi ga i on se opekao više puta. Šta ću da uradimo? Sad kad legu svi da spavaju, napravit ću nam makarone da imamo za sutra. Evo, da će se u drveni. Kako, pa budu lepo, to pa nam ja to da napravim, istina. Šta da se u drveni, koliko je sati? 5 sati. Pola šest, ja ću to u 7 da napravim i donesem ovde, poklopim, stavim, bit će to. A da. Viš neke stvari kad ja za tebe nešto ne budu, ti to ušte, ti to ušte nije bitno. A šta si? Eto, taj glupavi pasan. Pa nisi ti to napravila, to Dragana napravila. Ne, napravila, ja sam ga uzela, ja sam znala ćeš ti je. Pa dobro, eto, hvala, pa šta sam ja treba? Pa dobro, eto, hvala. A šta sam ja sve uradio, pa nije, ne prigovorim ti nikad. Nabar, taj pasulj je i meni nuđen. Ja sam ga odbio, mogu sam jesti ako reći oću. Pa je sam, ne znam. Ali dobro, šta ti znaš, šta sam treba... Ajde, ne se. Šta ti znaš, eto, ja sam za tebe kao nabavljena pasulj koji... Pa to je normalna stvar. Šta treba sad da hoćeš povelju? Aha, danas sam mi zapravo rekao hvala za ovu ljudu. Što da ne, a kad ja nisam tebi rekao hvala za bilo šta što sam činila za mene? Kad ti nisam rekao hvala? Sjetit ću se. Pa ne možeš da sjetiš, malo si to učinila, zato imam malo hvala. Opališ ti šamančinu, gunem ti sad jasno. A ti ne umeš da se šališ na svoje načine. Što radiš? Pa dobro, kad god nešto lepo radiš, ja kažem hvala. Nema veze to, nego uvek tako imaš neko podbadanje koje znaš da mene nervira. Pa isto i ti mene. Dobro. Hvala. Pa ti kažem, ja ovo nije moj teren. Ja moj teren je napor. Tako da sve ću ti ovo vratiti. Sve ću ja tebe vratiti. Ja ne. Vidjet ću ja tebe napolje. Vidjet ćeš. Samo da bude da si pretila iz prazne puške. Ja jedno čekam da se to sve obistini, da ja upoznam tu divnu, normalnu ženu koja će mene sve da pazi, voli, mazi. To isto ti imaš, znaš kako? Ja to i ovde želim. Ma to mene zanima. Ovde možda budeš kako god više. Suzana. Šta je? Ne, pa Suzana. Ja sam ovde bio i tekako pažljiv. Da, da, da. Dok mi se desimo šta se sve. I šta onda, i šta? Onem da trpi čovjek, ja bih ga sve nekad popijenio zbog ti se sama si rekla da sam upravo za te neke stvari. Ali dobro, mi sad je kum. Ušli smo u neku mirnu luku i za sad to funkcioniše s vremena na vreme, iskočimo iz koloseka. Ali nije ko ranije, ranije smo se svak dan svađali. Kao kerovi. Sad se to već onako. Ponekad voz iskoči iz tračnica, ali... Možda jednom nedelju, sve manje i manje. Skoncentrišao sam svoju energiju i taj neko nezadovoljstvo bez na druge. Eto si dobro. Tina. Ti ne znaš kako sam dobro. Thank you.
sam bolno skukao jabuke da donesem ujutro i to tako. Ponovo se vraćam dalje, da imam potrebu da ti kuvam, da sam uvek kuval sad onako sa zadovoljstvom, pa nekom iz obaveze, kao što je jedan period bio iz obaveze, ja sam bio ono besan, znaš, ali te opet nisam ostao na cedilu, sad ponovo to radim iz zadovoljstva. Da se pravim nešto lepo, da će ti se svidjeti, da li ti je lepo, da li ovo, da li ono. E, piletinu moram da izvalim. Da li ti je piletina? Pa ja ono pile što, pa mi jedemo piletine cele nedelje, ti to nisi primetila? Pa da li tebi? Pa ja kupio pile veliko i samo ga kralo. Au, jesi. Jao, jesi, bilo je ovde kad si otišao, kad si rekao da ga istražiš, jesi. Zaboravila sam. Sada ću sad odmah da kuvam. Napravi, nemoj se, molim te da ugasi svetlo. Dobro, kad ugasi svetlo. Napravit ću gulaš sa makaronama. To je top. Šta? Ništa. Kao nije lepo. Kako mi, Miki, nemoj da lupetaš. Znači, sve što si ti spremio meni je lepo. Ja bi ti rekla da mi se ne sliđa. Ja nemam taj problem, možda ti da sliđaš kako hoćeš, ako mi se nešto ne dopada. Ja više kupus, dobro nisam dugo, ja onaj kupus mi haos mi pravio po stomaku. Znaš moj kupus kada rako spremiš? Ne, ti ni mator je spremio. Koji kupus? Joj, više ne... Čorbast ili... Joj, na sve mi nemoj. A ono kad ga ja upržu s makaronama... Ubija, ne znam. Ali tad je lepo. Ne znam zašto. A kupus ti je baš blag. Ne znam zašto. Ali ceo život mi smeta tako kupus. A to on je baš ono kad se izlazi iz teški u bolnički dijeta, ludila s kupusom se... Pa ja bi umrla, verovatno. Ja samo čekam to večer da dođem kući. Da kažem, aj, ako imam, možeš da ideš. Ja, a ja vidiš, ne to. Da se posveti. Ne, ali ja ne to. A šta ja? Šta? Jedno čekam. E, to mi je to. Ovo, ne ovo. A to ćemo odmah, možemo odatle. Ma ko kaže da možemo. Dan, dva, možemo odmah da odemo. To ćemo videti šta i kako. Ja ne mogu da znam unapred sada, otkud znam. Da li je dan, dva, da li je... Nakon pet, to ne znam. Dogovor je bio odmah. Nije dogovor odmah, dogovor je bio... Dogovor je bio odmah. Ne može. Koliko se, ali ne veze, meni smo jedno... Ne može, ne znam šta, otkud znam, bre, ne mogu da pričam unapred, da si ti normalna. Pa što si pričala, ko te tera? Ne. Ja zadržu, ja ljudi, ja... Ti iz tvojih usta rekla, ako čim se da, ali meni bi se ne bih... A to? Odmah, da. A, da, da, jesam, to jesam rekla, da. Tako ste. Jesam. Jesam. Možemo biti dva dana. Jesam. Pa onda ne jadim te vade, ni pa tika puštajem. Što sam tada da bi? Šta on? I jao. I jao. Šta on? I jao. Ne, najbolje. Da ne znaš šta imaš, ja ću me najrednije. Šta ti imaš? Ti. Aha. Pa ne, pazi, nema logike, na primjer, da je to tako. Nebitno, razumeš, to veče, to grande. Tako. Pa normalno, ovaj, da se da. Nisam sigurno. Išao sam skraj. Ne bi došao niko. Šta ti? Pa ja bi bio. Ne znaju te ovako. Nisu ovo se nadali od tebe. Ali dobro, ti ću objasniti to. Ne. Opet ti? Što se pravdaš za nešto što nisi kriv? Šta? Ili ako krenem? Pa eto, neću ni... Si ti normalan? Nego... Veruj mi da ja danima razmišljam o tome. Taj dan, nebitno da je to. Ja sam na klackalici, znaš... Da li će? A svakim danom, kako...
neko prolazi. Sam, sve jače i jače poke. Ja, da se ne pili. Ja telefon ne prolazim. Ne znaš kakav ja skupam. Pocijenim da umrem od tuge. Ja sam pre u stanju da umrem od tuge nego da te unemti se. Slušaj, jako bi se loše ja osjećala. Kunem ti se, ja bi se jako loše osjećala. Da mi to nije iskreno. Loše bi se. Ovako ne mogu. Znaš da je to ovo, pa da je to fora zbog ovoga. Ja bi se drugačije. Znaš kako mi možemo da objasnimo sve naše postupke? Da je ovo jako bolesna ljubav, jako strastveno, to nenormalno. I da to neko odgledaju rat Rose-ovih. Jara, prekini više sve mi scene iz filma. Da mi nismo mogli da skontrolišemo ni u svađama. U svemu onome gde sam ja u životu bila iskrena, tu sam bila najjača. Koliko god da, znaš ono, da mi se lomilo glavu i da sam plaćala debelu cenu, ali bila sam iskrena. A kad u nekim stvarima u životu, kao i ti, kao i svima gde si bio neiskren, da ne razumeš? Ko hoće, hoće, ko neće, ne mora, uzmi ili ostavi. E, da si to tako pričala od početka, ne bi imali nijedan problem. Ti sa tvojim lupetanjem da staneš. Molim te, moraš da staneš. Dobro si shvatila neke stvari. I više da se ti unormališ. Ti i ja se ne poznajemo, da se mi kroz ovo sve, nažalost, na ovaj način ubrzani upoznajemo. I nemoj više da lupetaš, obesit ću te u bubicu ovu. Divno smo se upoznali. Pa nije bitno. Šta te misli, drugi ljudi tu u životu nemaju, nego se ne zna. Šta pričaš ti? Moji roditelji se nikada predavno na mojim sestrama su svađali. Otkud ja znam kad sam je bili u školi negde da se svađali ili nisu? Pa šta misli da nisu? Ajde bre. Sebe sestra, mlađa ili starija? Mlađa bre, 12 godina. 12 godina. Ona mlađa od mene godina. Da, 78. I uopšte ne ličite. Pa ne, drugi tip je ono, potpuno drugačiji tip. Ne, ja sam na maminu povuku, a ona je na tati. Možeš da ti čale visok? Ne, ne. Ujak mi je visok. Visi da mama i tata nije, ali ujak mi je visok. Jedi. Ako slušat ću. Joj. Nije ništa slađe, nije kad ja se spomenem, a kad ti urodiš. Mama, vidi ga, mama. Ne možete biti. Tati, znaš kada se, tati, pipeta. Tako da vidiš. Stalo. Jer kad kreneš ovo, to je gotovo. Samo ovo, halt, što bi rekli. To je Mirko, ne, to je Mirkova vidračica, halt. Tvog? Da, to, halt. Ja da kažem. Je li tako? Da. Jer, e sad mogu da kažem, molim, si ja pravda? Da, da. Spitestva, godine, kome? Stina, kome? Da sam najluđi na svijetu. Da, da. Ti si kome? Me izabrala. Kome? Upravo ti kažeš ako sve ovo što imam ja, pa da kažeš nešto. To nije isto. Da. A zaista nije isto. A to ljudi. Isi ti normalno? Malo jeste blam da ti ja budem dečko, ali jebi ga. Šta te briga, voliš me takvog kakav sam? Naopak. Mora da ja nisam 100% normalna.
nisi. Pa nisi, otkusi. Znači mi kad sam ludak, to gori zbog sebe. S kim si, takav si. Da. Šta? Šta se tako gažeš? Jeste, to si upravo. Šta? To si upravo, to je 100%. 100%. Ma da ne deluje tako. Nekakvi. Užas. E to što ja kažem, ne znam ni 50% tvojih. Oni znaju ovoga, ludaka ovda. Mislim, oni koji tebe znaju tamo. Ovo je ovako. Majke, iskreno sam se. Baš. Brižan, ono, znaš, nisi sebičan. Bit jako. Dobro, to je... Stice okolnosti. Da, da. Ali... Ne. Ma možeš. A zašto, kaže mi? Ne, pitam te zašto. A te kao? Nije kao, znaš na što misli. To gledam. Čekaj da te pitam samo nešto. Kako kad... Jel ti to... Zaista, to je ovo... Razlikuje se od tebe, je li tako? Naravno. Jel ti praviš razliku? Pa naravno. O, Bože, hvala ti. Pa da. Sam ja. Jel ti dalje stojiš iza onoga što se treba da potpišeš? Da. Kada će potpišeš? Čim izađe. Hoćeš kunicu? Hoću. Tužit ću te. Zemlji si tu tužbu. Sutra. Koliko je sad? 26. Pa naravno, onda su ugasili. Što tebi ne bi ugasili? Pa zaboravili. Na tebe da zaboravim. Jaka stvar, radi sve. Češ da pogledaš da li je kužba u kuhinju, ako ugasili, tamo da uzmem rovu krompija. Sad ti ne bi ustala da ti je život tu. Pa idemo da, pa idem ne i ja. Ne idemo, sad ne idemo. Što? Jel ovo meni prije? Bogati. Da. Pa peki mi što daš u vrata? Da zatvoriš me. Neću. Neću. Neću ništa. Hoću da pričaš, da legneš tu i da pričaš. I da... Nije mi da pričaš, sve je rečeno. Sve sam, sve sam se isključio.
odaberu. Nešto me pita, kaže, ne zanima me ništa, ona kaže, da i ne treba ništa te zanima, ako osim jedne osobe, ona kaže, znam koja, šta mene prije, sedem, ti si pametno rekao, šta će, da, u pravu si, još ne bude nešto tu da brbljam, se neko mi nešto kaže, naprijed broli, pa pravu si za to. Ja kako sam kad bi krenula da lajem i da brbljam, ja ne psim i ne vređam, ali možda bi... Da, mislim, ne zumeš? U sebi ja da jedem govna, ti ne moraš. I ti bi odnosno, tu šta sam dobila? Miš, glupost. Ja ću uskoro da prestanem da se komentariš. Neka hvala, to već bit ćeš. Ali vidim da sve manje i manje. Kako? Ponekad, pa manje i manje, nego zašto nastane skandal. Ja se juče samo Zlatin klip komentarisao. I večeras ovo, ja prva dva suđenja nisam nešto sam. Ne. Za Anu sam rekao što sam trebio. Ni ovo dugo nisam, uopšte me ne znam, nije zanimao. Pa koliko je bilo suđenja? Tri. Dao sam samo... Na dva si pričao, na jedno nisam. Pa dobro, ali ovo dana zbog toga, a ovo nisam morao, ali ajte. Ovo moje, evo bi čutao. A bolje da si prečutao, ne znam šta si, ajde za Anu i razumijem, šta si ti ovdje imao da komentaš? Ustu nervira, ofule. Znam. Pa si je Mića lepo kaže, pa šta te briga? Pa pusti ti to. Okej, okay, prokomentarišiš i završiš sve, ti se toliko iznerviraš, bre, ti normalan. Mislim, ajde to, okej, okay. Ovo je, ali to je opet pod stres. Da. Te ti, ja to vidim. Da. Ali opet znači. Znači, da ne znam. Ali znaš što ja, o čemu ja razmišljam? Kada odim na to, to mi je. Da, nisam razumjela, mislim za Salaš. Ne, nećemo. Ja te prepuštam tebi. Pa dobro. Ja bih joj nema pojma kao prvo. Pa dobro smo zajedno, što? Ali, ja sam tebi rekla šta bih ja vola. Pa to ćemo. Iznenadi. Pa eto. Imamo mira, nije nego zato što ugašamo svjetlo, znam ja. 6 sati što je.
Misliš da ugaš? Ne, najbolje do 16. Što tvoje ne ugase? Pa ne, šta misliš ako nije ugaš? Ma jer su 100%. Nego će mi zaspati ovi što treba krompir da mi daju. Što će ti krompir za makarone, Miki? Paprika. A ti nećeš makarone, ti si teo gleda. Paprika, da. Idem da izvadim piletinu, bezi. Ajmo zajedno, a šta, už da mi pokonim, ti se ne spavamo, už da gledaš kako kuha. Ajde, pomeri se, da ostanemo. E, tako možda ideš samo da kuham, čekaj, ponesem. Tako kuham, teško, čuo sam mrtva.